Ja protiv Darija, ja sam s Darijom, Darijo bio moj igrač. I Darijo je jedan veliki profesionalac i nema šta. Međutim, kad sam nisam puno komunicirao, što je isto apsurdno, ako sam ja scout, mi smo razgovarali vrlo malo i rijetko. I kad smo prvi put smo razgovarali, kad on još nije došao u klub, da je to sve, kako bi rekao, da to treba smanjiti troškove. I s tim se mogu možda i složiti. Možda su to sve bile ipak malo cifre prevelike za sve. Ali kad mi je rekao da Dinamo treba biti, ne uzor, nego Dinamo mora biti neki šerif iz Tiraspola, da je to neki model, šerif Tiraspol. A kako on to zna šta je u šerifu? Ne, da je to model kako bi Dinamo trebao funkcionirati. Zašto ne Milan? A zašto ne bio Milan? To hoću reći. To mi je doslovce tako rekao. Onda sam se ja malo zamislio, pa šta je to? Šerif Tiraspol, da bude model Dinama. Ok, možda financijski, možda ovo. Ali šerif iz Tiraspola ne može ići u istu rečenicu s Dinamom. Dinamo Zagreb je u Evropi napravio nešto što je u jednom ozbiljan rezultat, poštovanje, jedan... Pošta otišla cijelom svijetu.